I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na moj novi video. Vi znate kako mi to videa, malo prije sam snimao. I htio sam vidjeti da zaustavim, a ja ga krenuo ga izbaciti jednom. I onda nisam mogao zaustaviti i to je jedan veliki problem. Nisam ništa bio uradio. Ali eto. Sad pokušavam da umrim. Spam. Tu stoji. Sad. Ajmo sad si podrva. Koji je trvo, ne znam. Tamo ću odrubiti. Igrat ćemo neku kuću za početak. Ne znam nekako će biti kuća, ali će biti u rupi. A nasljedimo video, morao sam ga zaustaviti. Ali to nije sad bitno. Ali sad ćemo graditi kuću. Neće ja graditi kuću. Kuću će ja graditi. Kakva kuća? Kakva kuća ubija jedna? Kakva kuća ubija na rukama? Jedna zuna. Pa tepih ja napravim. Neće tepih pravdžava. Zato imamo i uglja. Ali najviše mi se sviđa kuće napraviti. No. Ili ovom ovdje malinu masteru, ali neću. Kao prvo, drveta, ponovo. Zato što nisam dovoljno drveta, ali sad ćemo napraviti moju prvu kuću. Kuće sam mi 5 minuta, ali prvo malo odmjeni sam. Neće naš ovaj biti. Sad ovdje ništa kuće ovdje. Neće biti. Pa. Sam da to džaba cijepao zemlju. Sam ja to džaba zmao zemlju, ali nisam. Nisam dobra. Ajde, uspjet ću ovdje. Čuje se ovo više od mene. Pa trebam glasnije pričati u klipu. Ali ajde. I bolje kad glasnije pričam da me bolje čujete. Zato što nemam mikrofon. I sve one klipove koje ste gledali, to je sve bilo na telefonu. Sam ja rekao mikrofon? Mislim da ja sam rekao nemam mikrofon. Ja nemam mikrofon, ali imam kompjuter na kojem ne snimam. Zato što mi najlakše sve na telefonu. Sad ne znam na kompjuteru kako smo se ne znam na kompjuteru snimati video. Kao prvo. Kao drugo ne znam izbaciti. Kao treće ne znam igrati gotove igrice nijedno. Dobro, malo GTA San Andreas znam, ali njega sad igram na PlayStation. Ali sad ćemo da vidimo što ćemo sad raditi. Ja ne znam zašto ja čutim. Čutim. Baš nisam da padem, zato što čuje se baš kad je dole voda, sad ja vidim. Hajde sam u the endu. A hajde sad trebam ponovo vraćati. Hajde sam u the endu, onda bi jeda. Ovo. Ja, hajde. Tako više znam. Dobro.
sada ćemo se skočiti. Ako budem koliko iskorišću zemlju. Da se koristiti. Možda da neću. Tamo da nećem naprta. Zašto možemo ovo zemlju? To je samo moje pitanje. I pitanje mi je zašto ja nakopam. Samo trčim prežavanjem. Već mi meni dosadno. Sad sam tražim lokaciju gdje ću vratiti kuću. Pa to ne bi sigurno. Mislim da sam našao pravu lokaciju za kuću. Da, ovo ćemo graditi kuću. A kuća ne treba biti kako ono dobra kuća ne treba. Samo ćemo samo ćemo se urediti. Urediti, ne. Neće nešto urediti, samo ćemo izraditi. Dobro, napravim neki dio kuće, zato što si mi trebati. Fali mi 4 drveta da bi imao stek, ne treba mi nikakav stek drveta. Sam bitno da sebi napravim kuću i kao bilo film učitali. Dobro. Treba kratiti te stekove. I sad kad mi nešto treba, ne što mi baš nešto to treba. To je uglja. Hajde vidimo se kad dođe dan. Ljudi, evo dan je napokon. Ja sam čekao. Ali neću ostaviti. Oh my god, samo nama treba španovati, imamo 3 saplinga. Ali barem sam da znam gdje je moja kuća i vidimo se kad budem blizu kući. Ili ne. Ajmo ljudi, stigao sam do te lokacije. Trčao sam. Ovaj malo imamo sa kamera. Dobro je barem. Sad napraviti kramp. Ali ne odmah. Provjerimo još nešto. Evo još imamo gazan. A sad ćemo mi ovo. Pa sad 2 drveća. Nešto kućemo. Drvo staviti. A nek nas neću po ovom milca prat. Da ga ja sad moram sam znati. Samo izašao drvo i putem. Sad kako mi je kuća. Imam mi dalje vrata, imam. Znači imam iteme koji su mi trebali. To je to. Ja mislim da ćemo sad sve ovdje uraditi. Ali kao prvo vratimo kuću. Ovo mi je prva kuća. Kao drugo, mislim, je. Radimo kuću kad prvo kupimo uglja. Kao prvo nećemo odmah raditi kuću, nego ćemo je samo osko materijale.
te možemo urediti. Sad odmah izgradim šta ću raditi. A dobro, i ne treba neka biti velika kuća, dovoljna je neka mala kuća. Sad, koristit ću ovaj trpimač. Napravio sam njega da se pravimo unami kameni, koji sam džaba pravio. Sam ja ste još paret. Dobro, ja sam. Otko meni 5 kamena. A ja, kopao sam bio. Ja sam u pičku, te ne znam zašto. Malo da se okupam. To je ponosno creeper kad sam okupao. Mašine će ja ponovno majet. Da, ja ponovno miram Minecraft. O, hajde, napravit ćemo se. Kako treba? Ovo spider ima pau. Sam rekao spider, ali isto. Sljedeća građevina, neka će vam biti tamo jedna građevina. Ja da čekam kad napravimo tu građevinu. Ja pogrešnim putem išao. I moj putan treba mi ići ovako. To nam je sve, ali to kameno sad gdje to stoji za građevinu sljedeću. Znači trebalo bi... Ovdje će to biti. Ćemo nekrom... Treba ćemo to staviti. A sad, ajmo prvo ispečemo hranu pa radimo kuću. Će da, dobro, ajde, barem ću kuću raditi. Začekajte. Ama da nastavimo video. I kuća će nam možda biti, evo, ovdje. Da vidimo koliko će mi biti kuća. Znači... Možete da kam kuća. Ja ljudi, ja moram. Ponovo pada noć. Pa. Ajde, izgledat ću kuću. Ajde.
u kući, znači radimo je. Ugradimo kuće. Ko nova. Ljudi, ko nova kuće. Vidjeli ste. Sigurno ste bili. Znači, ne fali mi ništa. I ponovo se vidimo kad bude dan. Od ukućava i kuća. Evo moji ljudi. Jutro je. Kreće nam ko jutro. I šta ću ja raditi? Ništa. Kao što vidite, šta ću raditi? Ništa. Normalno, nešto neću raditi. Šta bi ja nešto radio u Minecraftu? Evo ja ne znam. Ja preko sam ja dobro vrat, to je ono. Dobro. Ali sada, ne znam šta sam htio reći. Ljudi, sad ćemo da čekam kad vratimo u kuću. Ja rekao da sam kuću još malo uradio. I tam. A ja prvi ljudi rekao da je to sad od ove epizode, traje epizoda 17 minuta, ajde, idemo se u sljedećoj epizode ovdje, ali možda ću malo igrati sa drugom, ali ne možemo. Jer hoćete vidjeti mojeg cupu sa godinu, jednu godinu. Zato što ću, još može biti rođen, za 4 mjeseca je mene rođendan, pomijem 9 godina, da kad bude nova godina, onda dobijem cuku, ja bi rekao. A nije baš tada, ali tako nekako. Aj, vidimo se u sljedećem klipu, ćao!